Dobro, realno nije fora da prelazim kroz grade i kroz livade, ali ovaj pravac je bio dobar i takođe po ovom uzorku smo pokazali da Nemci zaista mogu da skrenu, tačnije u krivini. A da li se Nemci kvare, to će biti tematika današnjeg klipa. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Pre početka ovog videoklipa moram da vam kažem jednu stvar. Približili smo se 100.000-tom subscriberu i mnogo bi nam značilo da lupite taj subscribe, zato što, realno, mnogo bi nam značilo, jer ćemo se mi s druge strane potruditi da vama damo sve ono što vam treba, osim para. Pare ne možemo da vam damo, ali ako bude prilike, što da ne. Znaš, da bude kao ovaj, što su išli do Maradone, kao. Pa s koliko idete kod Maradone? Za 100 soma, misli će čovjek se zjeba, kod njega se ne ide ispod 200.000 mu tražiš na zajem. Lupite subscribe, ljubi vas, brate. Da, Nemci mogu da skrenu, da, Nemci jesu zaista ozbiljni automobili, da, Nemci jesu najprodavaniji polovnjaci kod nas, a da li se Nemci kvare, to će biti današnja tematika ovoga klipa. Bilo mi je jako teško napraviti pripremu za ovakav video, ne samo zbog obimnosti priče, već i zbog toga što svako, kako kažu Boki, svog konja hvali, jel tako? Svaki cilj. Svaki, da. Ali, znaš, ne mogu ja to da kažem, odmah će me karakterišu da ne volim neke... Da. Dobro, ali imam ja svoju braću da me brani. Klip smo krenuli da razvijemo kao da li se Nemci kvare, otišli smo kod naših prijatelja u Auto Hub, otišli smo do prijatelja u Vozi, otišli smo do prijatelja u Febi Bilštajn i tražili analitike i videli da ne možemo baš da napravimo dobru analitiku, jer bi realno trebalo da klip traje bar pola sata, sat, 2, 3, nebitno. Ali onda smo došli na sledeću ideju. Mi ćemo danas otvoriti jedan jako lep serijal. Počet ćemo pričamo generalno o tome da li se nemačka kola kvari i šta su najčešće popravke na tim automobilima, a onda ćemo napraviti klip o svakom brendu. O Mečki, o BMW-u, o Volkswagenu, o Opelu. S tim što i dalje većemo da li ćemo da pričamo o Porscheu kao sopstvenom brendu ili u Porscheu kao u smislu Volkswagena, pošto je Volkswagen LP vlasnik. Sa sve Audijem, sve đuture, da. I onda smo stavili samo VW ovde, s tim što gledamo da iz VW-a izađe i Škoda, i Audi, i Seat, i Porsche. Tako da vidjet ćemo. Uglavnom, ako imate neku ideju, eto nama kontenta, što se kaže, 7 klipova nije otkuda samo za Nemce, pa onda isto tako i za Italijane, za Francuze, za Engleze, za Japance, za Koreance i ko još više proizvodi automobile. Mi kao da smo neki bermudski trougo za polovne automobile. No, ajde da počnemo. Da li se nemački automobili kvare? Da. Da. Da li je dobar uzorak ovo što smo mi uradili kod nas? Ja sam u početku gledao šta je najprodavanije u Auto Hubu, gde je vozi najčešće, koje automobile vozi najčešće šlepovao i koje delove Febi Bilštajn najčešće prodavao, ali zapravo kada imate tržište poput Srbije gde obožavamo Volkswagen, naravno da će Volkswagen izgledati kao najkvarljiviji automobil zato što ga statistički ima mnogo više u odnosu na Toyota, u odnosu na primer Kia, u odnosu na Porsche, u odnosu na bilo šta. VW, Volkswagen, Passat, Golf, Scirocco, Corrado, šta god, izgledaju kao ozbiljni krševi automobila, ali oni to zapravo nisu. I tu smo da ispričamo baš tu priču. Zašto nije Volkswagen, zašto nije Mečka, zašto nije Opel, zašto nije, ne znam, Audi ili bilo ko. Mi ćemo pričati generalno stvari na sledeći način. Reći ćemo vam da smo prvo izvukli podatke iz Nemačke. Zašto iz Nemačke? Sa njihovih tehničkih pregleda koji su, jel te, pečatirani, sertifikovani kao i svaki tehnički pregledi i moram da vam kažem da u Nemačkoj se takođe mnogo automobila vraća sa tehničkog pregleda. Prošle godine je vraćeno, čini mi se, sad zvučim kao, nebitno, prošle godine je vraćeno, čini mi se, 17% automobila zbog raznoraznih neispravnosti i u Nemačkoj smo po njihovom, jel te, izvoru izvukli nekoliko stvari. Njihove šlep službi, njihovi tehnički pregledi su rekli da se Nemci ne kvare baš toliko često. I onda sam ja stao i počeo razmišljam, ok, ali to su zapravo automobili koji
se voze u Nemačkoj, u Austriji, u Švajcarskoj, u Francuskoj, u Italiji. I to nije dobar uzorak. Treba nam uzorak kad oni pređu njihovih 200.000 i onda pošalju nama taj automobil. Šta nas čeka onda? Šta nas čeka sa tim automobilima sa 200 plus kilometara koje mi vidimo kao nove? A sada ću vam ubaciti najčešću zabunu u glavi kada kažemo Golf star 20 godina. Ovo je Golf star 20 godina. A ne ova Golf dvojka za koju mislite da je stara 20 godina. Tu smo. Tu leži ceo problem. Što mi automobil za koji mislimo da je star 20 godina, ne vidimo da je star kao naš automobil koji smo kupili, pa non stop govorimo kupio sam nov auto. Kupio sam nov auto. Henry Ford, je li tako? Henry Ford je rekao, znate koji je najpouzdaniji automobil? Nov. Nov. I nekada smo imali situaciju da su novi automobili mogli da pređu po 1.000.000 kilometara bez ikakvih većih problema, što danas nije slučaj. Setite se čuvenih modela sa brojevima. Golf Cats, Golf dvojka, Mečka 123, 126-ica, 124, 140-ica, Renault 4, Renault 5, jel' tako? Citroen, Peugeot, takođe dobri automobili, Land Rover, Defender, jel' tako? Prelazio i u Drugom svetskom ratu, oni što su bili u SAS-u su prelazili koliko hoćeš. Čak su Lade mogle da pređu dosta. Lada, ne znam šta je sad sa tim brendom, moramo da istražimo, čuo sam da ima novih Lada. Svi Fijati, čoveče, Fijati prelazio koliko hoćeš. I imali smo okej, ostali smo nekako za vakumu vremena. I imamo da godine prolaze i da nam sada fabrike isporučuju daleko manje kvalitetne automobile nego što su bili nekad. To je glavna zabuna. Dobijamo daleko manje kvalitetne automobile dobijamo nego ranije. Sad se iznervirao pa sam počeo da mucam. Šta je glavna finta? Pa glavna finta je da fabriku zaista više ne interesuje koliko će taj auto da se vozi kada izađe iz garancije. Ponekad ih ne interesuje da li će automobil da se vozi, čak i ako je u garanciji da li će da stane. Što je bio slučaj ovde kod nas. No, ima raznoraznih stvari, ima raznoraznih brendova, raznoraznih slučajeva, pa nećemo da ulazimo sad baš u detalje. Ukoliko je neko imao neki slučaj koji je bizaran, nek napiše u komentaru pa ćemo videti. Mi smo zvali naše drugare koji se bave prodajom delova i oni su nam rekli nešto što nas je zapanjilo, a to je sledeće. Znači, nećemo pričati pojedinačno, pričat ćemo u globalu. Nemački automobili, Mečka, BMW, Volkswagen, grupacija Opel. Šta se najčešće prodaje za ove automobile u Srbiji? Šta se najčešće prodaje? Mene je lično oduševilo. Kao da je narod gledao svaki klip, pratio sve što smo govorili i radili. Prva stvar, najviše prodavana jeste veliki servis. Veliki servis. Svaka čast. Čekaj. To znači da ljudi su konačno počeli da održavaju svoje automobile. Svaka čast. Zaista. I to znači još jedna stvar, da su uvrstili da kada kupe polovan automobil, prva stvar koju radi je veliki servis. Što je odlično, zato što ne želiš da veruješ ko je menjao, kad je menjao, šta je menjao, ti uradiš veliki servis i miran si. Sa tom prodajom ide i druga tačka najčešćih stvari koje kupujemo za Nemce, mali servis. Mali servis. E sad, šta se krije u velikom servisu? Krije se i set lanca, što je ponekad za Volkswagen, BMW i Opel, ne toliko za Mečku, dosta česta stvar i kvar. N47 motori, zadnji set lanca, dosta se prodaju zato što su loši motori, ali vidjet ćete, pakovat ćemo ih u MR Enginesu, vidjet ćete zbog čega su loši. Sve što je potrebno jeste da lupite subscribe i da gledate klipove. A ja ću se zajedno sa Bojanom i sa Urošem i sa ostatkom ekipe potruditi da vam dam sve odgovore, samo ne mogu sve odjednom. A znam da ste nestrpljivi, ali ljubim vas, brat. Treća stvar za generalno ove automobile,
Šta je ovde koji su agregati najčešći u ovim automobilima? Na Balkanu? Dizel. Dizel. I treća stvar, za nove modele najprodavanija je EGR ventil. Što je ujedno čak i u Nemačkoj bio je podatak da najčešći kvarovi koji se dešavaju jesu otkazi EGR ventila, ulazak automobila u safe mod, ljudi nekad nastave da voze, nekad stanu, ali EGR ventil zaista pravi probleme. Pravi probleme na 1.6 TDI motorima, pravi probleme na 2.0 TDI motorima, pravi probleme i na Mečki, i na Opelu, i na BMW-u. Čak i kad Opel nosi sa sobom Fiatov agregat, EGR ventil pravi ozbiljan problem i EGR ventil se prodaje. Sva sreća, to nije skup izdatak, sva sreća može da se opere ultrazvučnoj kadi, sva sreća može da se opere i kućnom hemijom, onim akselom, eto ti besplatne reklame, sva sreća može da se očisti i da se vrati u funkciju. EGR ventil, najčešći problem kod Nemaca. Idemo na četvrtu stvar. Dobro. Jo, probaj. Nauči Mire da piše. Evo. Plivići zamajac sa setom kvačila. Iz dva razloga. Prvi razlog jeste razlog zbog kojeg ćemo napraviti klip za naše kolege servisere i one mlađe kako da defektujete otkaz plivićeg zamajca, zato što mislim da se dosta plivićeg zamajca zapravo zamajaca. Aleksandre. Dosta plivićih zamajaca se promenilo i da su bili ispravni, možda čak i greškom defektaže kvara da nije slučajno plivići zamajac, a u pitanju je nosač motora, pa onda i sama mušterija nema pojma da li je to ispravno ili ne, ali setovi kvačila svakako jesu na četvrtom mestu delova koji su prodavani u Srbiji i onoga što Nemci troše kao polovnjaci. I poslednja stavka, nisam se dugo zadržao na ovoj stavci zato što znate da je to za mene već mnogo izlizana, ne mogu da kažem floskula, ali izlizana neka priča. Plivići zamajac, da li ima, da li nema, druže, svejedno je. Znači, i plivići zamajac, i DPF, i EGR, i Disney, i Turbo su sve, kao što smo pričali o gorivu, problemi koje ne znaš koji je gori od tih, a najčešća priča oko plivićih zamajca, šta ćemo sa Turbom, šta ćemo sa Disnama, šta ćemo sa DPF-om, šta ćemo sa EGR-om. Znači, 4 Disney koštaju skuplje od plivićeg zamajca. Turbo, tu negde, plivići zamajac, blizu su. Nije plivići zamajac najveća boljka polovnog automobila, ljudi, shvatite to. Nije najveća boljka polovnog automobila plivići zamajac, pobogu. Nije. I da ode, promeniš ga, prelaziš. U slučaju imate i klip kako sačuvati plivajući zamajac. U slučaju da ga promeniš, staviš novi, možeš da pređeš bar 200.000 sa njim. Set kvačila zavisi od vozača, set kvačila ne zavisi ni od čega drugog, već samo od vozača i načina vožnje. Tako da, korpa, lamela, drug leže i za to imate klip na kanalu. To je isključivo stvar koja odlazi potrošenost materijala, loš vozač ili vozač koji voli agresivno da vozi. Poslednja trap je dosta logična za naše puteve. Znači, poslednja stvar je trap i to je dosta logično imajući u vidu kakve puteve imamo i imajući u vidu same vozače. Zbog čega? Zato što se penjete na ivičnjake kao da vozite Ladu Nivu, a vozite Audi ili vozite Mercedes. Najčešća popravka u mom servisu za BMW, Volkswagen, Opel i Mečku sporadično, zašto imam malo Mercedes u servisu, ali kolegi verovatno znaju, je ramena, silen blokovi, amortizeri, spone, kugle, spone, stabilizatori, gumice, balanštangle, daj. To je kao, ja ne znam kako trap nije na prvom mestu, to je kao daj, padajte kugle po meni, spone, stabilizatori, šta god, samo daj stabilizator, daj rame, daj kuglu, daj sponu, daj silen, daj ovo. To je, ja bi ovaj trap, ja mislim da mogu baš ovaj trap da uzmem i da kažem da će ovo biti najčešća stvar koju ćete videti da se menja kod bilo kog automobila u Srbiji. Ujedno, Febi Bilstein Blueprint i Svag, kada smo izvlačili analitiku, statistiku za
prodate delove prethodne godine u Febi Bilstein grupaciji, znači u Blueprintu, Svagu i Febi Bilsteinu. Trap. Nakon toga idu za Volkswagen grupaciju setovi za reparaciju Disney i idu setovi Diktunzi gumice za tandem pumpe, ali to je pumpa Dizna sistem, tako da je to logično. Ali trap je stvar koja se najmasovnije prodaje kod nas. Za bilo koji automobil, za bilo koji brend automobila, osim iz nekog razloga za Japance, ja ne znam od čega su njihovi trapovi kad su u originalu, ja ne znam, ja imam kolegu koji popravlja Subaru koji kaže da 2 spone nije popravio u životu. 2 spone nije čovjek popravio u životu. Ja na Renaultu, na Citroenu, na Peugeotu, na Fiatu, na Alfi, na BMW-u, na Wagenu, to samo daj. To daj, to koliko god da ljudi naprave, ja mislim da se to potroši ovde kod nas. Mnogo sam se zaneo. Ukoliko vam se sviđa ovaj naš novi serijal, ukoliko vam se sviđa ovaj kanal, ukoliko želite da podržite produkciju, lupite like, lupite subscribe da napunimo punu stotku drugi put za 2 godine. Lajkujte videoklipove, gledajte videoklipove. Imate shop na Instagramu, imate PayPal i Patreon. Ljubi vas, brat. Vidimo se u sledećem klipu gdje ćemo pričati recimo o tome koliko se Volkswagen kvari. Ćao. I šta kažeš, brate, kvare su ovi Nemci? Te se nemačka kola kvare, šta ti jesi lud, bre, čovječe. To ko priča, taj je lud čovjek, brate. Nemački auto, najjači auto, znaš kako kažu. Nemačka napravi auto i radi, čovječe. It sound right, boy.